Do sada je 600.000 stanovnika s obe strane Save spajao magistralni put i stalne gužve. Od danas se novom trasom od Rume do Šapca stiže za 15 minuta. O novo otvorenoj deonici autoputa, projektima koji se nadovezuju na tu značajnu saobraćajnicu i drugim investicijama u saobraćaju, ali i isteku roka za prijavu na legalni priključak za komunalnu infrastrukturu, razgovaram sa Goranom Vesićem, ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Hvala što govorite za Tanjug. Hvala što ste me pozvali. U 18 sati je počeo konačno saobraćaj na ovoj deonici autoputa između Rume i Šapca. Ono što negde jeste bitno reći, to jeste značajan dan za građane i Srema i Mačve, ali ta deonica autoputa ima daleko širi značaj. Pa tako je, kao što je predsjednik najavio, 18 sati je počeo saobraćaj, u ovom novoj deonici između Rume i Šapca se neće naplaćivati saobraćaj, inače vozači će tu ulaziti u sistem i prolazit će rampu, ali će naplata biti 0 dinara za deonicu od Rume do Šapca i naravno za one druge delove će se plaćati putarina. Kada bude od 1. januara počela naplata putarine, košta će 100 dinara, tako da ćemo, kao što je predsjednik rekao, do nove godine ćemo na taj način omogućiti ljudima se naviknu na taj deo autoputa. Danas je otvoren ukupno 24,6 km, to je sa mostom preko Save, koji je kilometar i 350 metara, plus pristupne saobraćajnice. Ukupno je ostalo da se završi na brzoj saobraćajnici od Šapca do Loznice 54,5 km, 580 metara. I prema najavama i prema dogovorima koje imamo sa izvođačem, trebalo bi ta saobraćajnica da bude završena do kraja sledeće godine, što znači da ćemo do kraja sledeće godine imati brzo saobraćajnicu od Loznice i u stvari do graničnog prelaza Šepak sa Bosnom i Hercegovinom, odnosno Republikom Srpskom. Umeđu vremenu ćemo raditi jedan odvojac Sljepčević-Badovinci, to je nekih 15,3 km, tako da ćemo i na Pavlovića mostu imati takođe još jednu vezu brzom saobraćajnicom. U dogovoru sa Bosnom i Hercegovinom radimo dva nova granična prelaza na Šepku i gore kod Badovinaca, koji će biti na srpskoj strani, tamo na srpskoj, izvinjam se, na bosanskoj strani, tamo na Sremskoj Rači, na autoputu koji radimo Sremska Rača Kuzmin, bit će na srpskoj strani, tako da ćemo imati integrisane granične prelaze. I kao što sami možete da vidite, ovo je posebno značajno, jer ovaj put će se nastaviti izgradnjom Fruškovskog koridora od Rume prema Irigu i Novom Sadu. Do 2026. godine bit će završen Fruškovski koridor. Mi trenutno radimo tunel ispod Fruške gore, Iriški tunel koji je najduži u Srbiji. Radimo dva mosta u Novom Sadu koji su deo Fruškovskog koridora, a kao što je predsednik Vučić najavio, narednih dana u Kini bit će potpisan ugovor za izgradnju autoputa Beograd-Zrenjanin-Novi Sad, koji se inače nastavlja, uključuje se na Fruškovski koridor i na postojeći autoput Beograd-Novi Sad-Subotica, tako da će ovaj put, kad bude to čitava jedna celina, spojiti i del Vojvodinu, pre svega Srem sa Mačvom, hoćete vi iz Novog Sada, ne vi, nego bilo ko moći iz Novog Sada do Šapca da dođe za 45 minuta, danas se putuje 75 minuta, i od Novog Sada do Iriga putovaće se 15 minuta, do Rume 20 minuta, od Šapca do Loznice 35 minuta, tamo se putuje 56, a recimo Šapca do Beograda putovaće se recimo 55 minuta, od Loznice do Beograda za 90 minuta, i to potpuno menja izgled Srbije. I to jeste politika predsednika Vučića. Izgradnja saobraćajne infrastrukture, koja je podvozila i drumsku i železničku, koja onda, zbog koje dolazi do novih investicija, svaki investitor traži put ili železnicu, a to znači nova radna mesta, a to znači više život standard, a to onda znači da se ravnomerno razvija čitava Srbija. Ono što jeste bitno u tom smislu, kada ste spomenuli pre svega to, taj završetak do Loznice, i danas je predsednik govorio između ostalog o tome da je razgovarao sa azerbejdžanskim partnerima u vezi sa tim, da li će biti ispoštovana ta dinamika da to bude završeno do kraja godine, s obzirom na to da, između ostalog, kaže, konsultovali ste se o tome u autobusu? Pa mi naporno radimo svi na tome, ali izgradnja jednog puta podrazumeva ima različite faze, različite učesnike. To je ekspropriacija i obezbeđivanje dozvola, ali ja verujem da ćemo zajedničkim naporima, ne verujem, nego sigurno sam, uspeti da ispoštujemo rok koji je data, to je da će do kraja sledećeg godine bude završena brza saobraćajnica do Loznice. Inače, mi u ovom trenutku, predsednik je danas govorio, u ovom trenutku gradimo
ukupno preko 461, skoro 462 kilometara autoputeva i brzih saobraćajnica. Sada ćemo u Kini potpisati ugovore za još dve saobraćajnice, autoput Beograd-Zrenjanin-Novi Sad i Smajli, odnosno Osmeh Vojvodine, Osmeh Severa Srbije, saobraćajnicu koja počinje na Bačkom Bregu, pa ide preko Sombora, Kule, Vrbasa, Srbobrana, Novog Bečeja i Starog Bečeja, Kikinde i Srpske Crnje, koja je dužina preko 190 km, što znači da ukupno novih 300 km će sada biti potpisani ugovori. To znači će se raditi evo skoro 800 km autoputeva i brzih saobraćajnica. Još u planu imamo nekih 600 km, tako da je Srbija u trenutku gradi najviše autoputeva u Evropi, što je zaista velika stvar i velika pobeda, jer nismo mi baš najbogatija zemlja u Evropi, kao što sami znate. Od 2012. do danas je izgrađeno negde oko 450 km. 445 km. Računajući ovih današnjih 24, evo, tu pravu ste, izađemo na preko skoro 470. U tom smislu, ako govorimo i o ovih 460 koji se trenutno grade, šta je najbliže završetku? Da vidimo to što bi se reklo na delu. Deo Moravskog koridora koji će biti završen za mesec dana, za manje od mesec dana, to je 10 km do Koševa. Zatim imat ćemo onu saobraćajnicu Iverak Lajkovac, koja u stvari spaja Valjevo. Valjevo će spojiti na Miloš Veliki. I ono što ste mogli da primetite, danas je Šabac spojen na mrežu srpskih autoputeva. U novembru će biti Kruševac spojen kada se završi do Koševa. Sve veliki značajni regionalni centar. Valjevo se takođe spaja preko te saobraćajnice, brze saobraćajnice Iverak Lajkovac. Sledeće godine će biti završen Moravski koridor od Adrana do Preljine, što znači da će Kraljevo biti spojeno kao veliki centar. Adrani su malo iznad Kraljeva, a takođe će sledeće godine biti Vanjačka Banja i Trstenik, pošto će nastaviti od Koševa prema Vrnjačkoj Banji i Trstenik u Moravski koridor. Koji je bitan turistički centar? Takođe bitno spojeni na autoput. Mi očekujemo da ćemo takođe tokom sledeće godine spojiti Požarevac, jer kao što znate radi se Dunavski koridor i mi ćemo do polovine sledeće godine imati završenu levu traku novu od autoputa Beograd-Niš do Požarevca, do obilaznice oko Požarevca, a do kraja godine ćemo onda rekonstruisati desnu, tako da će Požarevac imati brzu saobraćajnicu u punom profilu od autoputa do obilaznice oko Požarevca, tako da će i Požarevac biti spojen na autoput. I kao što vidite, jedan po jedan veliki centar se spaja, to će se kao što vidite, potpisujemo ugovor za Zrenjanin, pa će biti spojena i Kikinda. Radit ćemo jednu brzu saobraćajnicu od Novog Bečeja prema Zrenjaninu, koja će spojiti taj novi autoput Beograd Zrenjanin Novi Sad zajedno sa Smajlijem, tako da će Banat biti potpuno premrežen. Sledeće godine ćemo završiti brzu prugu do Subotice, što znači da će i Subotica i svi ti gradovi koji se nalaze od Vrbasa na samoj brzoj pruzi takođe dobiti brzu prugu. Mi očekujemo da ćemo posle 3-4 meseca, koliko traje testiranje, već u 25. Znači u nekom martu ili aprilu imati, kao što je predsednik danas najavio, brzu prugu do Subotica, ne do Novog Sada. Stizaće se sati 10 minuta od Beograda do Subotice, što zaista sada nije moguće. Već počinje sledeće godine se radi i brza pruga prema Nišu. Tako kao što vidite, Srbija je jedno veliko gradilište i to je zahvaljujući tome što imamo, vodimo dobru ekonomsku politiku, naše finansije dobro stoje, imamo para da možemo da rešavamo, odnosno da gradimo sve ove puteve. Danas je recimo ovaj put Ruma Šabac u stvari najbolji pokazatelj kako se gradi kad država ima para. Danas smo mogli da čujemo priču da je bivši gradonačelnik Šapca Zelenović pa 2016. godine prizivao neki kanadski fond i obećavao da će dati taj put na koncesiju. Možda mislite kako bi bila naplaćivana putarina da je taj put dat na koncesiju? Da bi to bilo 100 dinara. Bilo bi, boga mi, 500 ili 1000 dinara. Toliko bi se naplaćivala jer taj neko ko uloži pare, on bi gledao da ih odmah izvuče. I naravno se ništa nije dogodilo. Eto, mi smo pustili ih nekoliko godina probe da naprave taj autoput i nikad nisu uspeli da naprave ni jedan centimetar puta. Tako da smo danas pokazali koje razlike između nas i naših prethodnika. Oni samo pričaju i obećavaju, a predsednik Vučić ostvaruje snove i kao što vidite, za njega ostaju putevi i pruge. Kada govorimo o drugoj važnoj temi, a to jeste ono što ističe sutra, rok zapravo za prijavu građana koji hoće se prijaviti da jednostavno legalizuju priključke na struju, vodu, komunalnu kanalizaciju. Imali su ovaj rok od mesec dana, faktički, po tom zakonu o zakonjenju
objekata. Šta kažu podaci, koliko se građana prijavilo? Pa sutra u ponoć ističe rok, u pravu ste, mnoge opštine su se organizovale rade i sutra kako bi primile zahteve. Mogu da vam kažem podatke od petka ujutru, znači umeđu vremenu su sigurno ima više prijava. To je negde oko 30.000 na nivou čitave Republike, tako da smo imali oko 30.000 prijava. Ja očekujem da ćemo vidjeti, vidjet ćemo utorak, ćemo imati tačno podatke, objavit ćemo tačno koliko se... Kakav je sad redosled dešavanja posle prijava? Svi oni koji su se prijavili dobiju rešenje od opštine ukoliko ispunjavaju uslove, ukoliko ne ispunjavaju mogu da se žale ministarstvu. Tako da sa tim rešenjima odlaze u nadležna komunalna preduzeća i ostvaruju pravo da se legalno priključe na vodu, na struju, na kanalizaciju, na grejanje ili na gas. Dinamika priključenja zavisi od javnih preduzeća, znači to ne znači da svi moraju da budu priključeni do sutra, već mogu da budu priključeni naredna 2, 3 ili 5 meseci, ali moj poziv je javnim preduzećima da se sada oni organizuju onako kao što su se opštine organizovale i da brzo priključe te građane kako bi zaista građani ostvarili pravo na priključak koji smo im sada dali na osnovu izmena i dopuna zakona koji takođe je donet na predlog predsednika Vučića, kome su obraćali mnogi građani i govorili kako su prevareni od strane investitora, ne mogu da ostvare pravo na struju ili na vodu, a to jeste jedno osnovno ljudsko pravo i to ne treba od toga, i to ne zavisi od toga, zavisi od toga u kakvom je statusu vaš objekat, da li će biti legalizovan ili neće. To je jedan drugi zakon. Tako da u tom smislu zaista ja sam zahvalan svima koji su ovo pravo iskoristili, tako da ćemo mi naravno sada kao država pokušati da im pomognemo to pravo ostvare. I opet kažem, moj poziv je sada preduzećima, komunalnim preduzećima, kako lokalnim, kad je u pitanju vodovod, kanalizacije ili grejanje, tako i republički, kad je u pitanju gas i struja, da se sada dobro organizuju, da zaista ove ljude priključe na infrastrukturu, kada su već dobili pravo koje smo im dali zakonom i koje su im dala opština. I na kraju, gospodine, reći ću jedno političko pitanje. Juče je održan glavni odbor Srpske napredne stranke, ponovo ste izabrani za člana predsjedništva. Iskazana je spremnost u vezi sa izborima 17. decembra. Da li je bilo eventualno reći o nastupu na tim izborima? Kada kažem nastupu, da li će SNS ići samostalno u nekoj koaliciji i koliko će zapravo biti teško ili jednostavno u vremenima velikih diplomatskih i državnih izazova voditi kampanju? Pa ja sam zahvalan predsedniku stranke Milošu Vučiću zato što me je predložio za člana predsedništva. To je za mene priznanje za moj rad, pre svega stranački, a onda i rad na funkciji, jer mene je stranka predložila na ovu funkciju. Tako da s te strane taj izbor zaista doživljavam kao priznanje i trudit ću se naravno da opravdam poverenje i da zaslužim to mesto. A što se tiče stranke, predsednik Vučić je, kao što znate, najavio da je naša stranka uvek spremna za izbor. On je član stranke, ali on je predsednik Republike i mi nikada nismo bežali od izbora i znate dobro da mislim da ne postoji stranka koja više puta išla na vanredne izbore od Srpske napredne stranke, tako da što se nas tiče, mi uvek želimo da proverimo poverenje birača i to će biti i ovog puta, kada god izbori budu zakazani. Tako da ćemo mi na te izbore izlazimo s našim rezultatima, recimo i s ovim autoputem koji je danas otvoren i sa svim drugim rezultatima koje smo radili kako ove godine, tako i proteklih godina, tako da mi imamo šta da ponudimo birače će moći da biraju vrlo jednostavno između onih koji rade i onih koji obećavaju, kao što su obećavali ovi 2016. ovaj taj put isti koji smo danas otvorili, koji se nikad nisu počeli da grade. Tačno je da je veoma teško voditi kampanju u uslovima koje pritiska na našu zemlju, o tome predsednik Vučić često govori, pod kakvim se pritisima on nalazi, ti pritisi su zaista neverovatni, kad je u pitanju Kosova i Metohije, kad je u pitanju sankcije Rusije. Vidite šta se dešava u svetu, vidite da posle agresije Rusije na Ukrajinu maltene svako odlučuje da pravdu uzme sam u svoje ruke i veoma je teško sačuvati zemlju, sačuvati mir ovoj zemlji. A predsednik Vučić upravo to radi. Čuva našu zemlju od ratova, čuva našu zemlju od toga da vodimo tuđe ratove, jer mi ne vodimo tuđe ratove, dosta smo ih vodili u Prvom i Drugom svetskom ratu, sada vodimo računa o sebi, gledamo da vodimo pametnu politiku, znači politiku koja je interes u Srbiji, tu upravo radi predsednik Vučić, i da naša zemlja nastavi da se razvija, da ljudi imaju više radnih mesta, danas je govorio o tome da imamo više od pola miliona više radnih mesta, što je zaista veoma teško ostvariti u trenutku kad svako od vas traže da se svrstate na ovu ili onu stranu. Ali
Zato je predsednik Vučić i uspešan i zato i uživa takav ugled u svetu i zato će za dva dana imati sastanak sa Xi Jinpingom, jednim od najvažnijih svetskih lidera. Ja ću imati tu čast da budem u delegaciji Srbije i zahvalan sam na toj prilici da učestvujem u takvim razgovorima. Tako da, s te strane, za jednu malu zemlju kao što je Srbija, sa jednim velikim liderom kao što je naš predsednik, zaista je velika stvar da se sačuva od svih ovih sukoba koje se dešavaju u svetu, a u tome, kao što vidite, uspeva. Hvala mnogo na razgovoru. Hvala.